Upravo, gospodine Jovanoviću, u vašim rukama je sertifikat firme od poverenja koja je uručena vašoj firmi. Evo da kažemo, ko je radio istraživanje, na osnovu čega je došlo ovo priznanje, eto moram tako da kažem priznanje s obzirom na rad koji obavljate. Pre desetak dana mi je zazvonio telefon i javili su se iz organizacije firme od poverenja i rečeno mi je da je rađeno istraživanje od Centra za istraživanje mišljenja klijenata iz Beograda u našem gradu i da je naše preduzeće, odnosno naša radnja Family Food Happy po svim znači, istraživanjima rangirana kao najbolja u gradu, da nije dobila ni jednu negativnu ocenu, tako da po tome smo ispunili sve uslove da steknemo ovaj sertifikat firme od poverenja za 2016. godinu. Da li imate možda podatak o tome, da li je još neka firma u našem gradu dobila ovaj sertifikat? Šta su vama rekli ljudi koji su radili istraživanja ili nemate možda te detalje? Ja stvarno ne znam, mislim pošto sam u prošlosti radio u marketingu, pitao sam na koji način se dolazi do tih rezultata i rečeno mi je da oni imaju metodologiju, znači jedan softver i na kraju imaju određen broj telefonskih poziva, imaju određen broj istraživanja u internetu, u pregledavanju stranica, u ocenama klijenata, tako da eto, to je verovatno neka zbirna ocena svega toga. Gde nije bilo negativnih komentara da, na vaš rad? Da, apsolutno nije negativnih. E dobro, vi niste tako dugo u ovom poslu kojim sada bavite, ali za kratko vreme, svedok sam s obzirom da stanujem ovde u blizini, da je iz dana u dan sve više potrošača, klijenata, ljudi koji dolaze da se hrane ovde sa obzirom na ponudu koju imate. Tako mi smo počeli sa radom preduzeće Hipo poslovi od marta prošle godine. Ona je uradila akviziciju ove prethodne radnje koja je već postojala tu, međutim mi smo samo znači, to razvijali i unapređivali. I za ovih godinu i par meseci samo taj bezkompromisan kvalitet koji imamo u radu je doneo eto, da ovakav rezultat. Inače, evo ako to ne bude reklama, reč je o raznovrsnoj hrani, domaća kuhinja je u pitanju.